Tokom ove i naredne nedelje u skoro svim objektima Staropazovačkog vrtića Poletarac izvode se dečije predstave u kojima igraju vaspitači koji su za kratko vreme dramatizovali poznate bajke Ivica i Marica, Ježeva kuća i druge. Radi se o humanitarnoj predstavi koju smo koleginice i ja osmislene za vrlo kratko vreme. Predstava se zove Zlatokosa i tri medveda. Rado učestvujemo u ovakvim predstavama, čast nam je da radimo, maksimalno se dajemo, pogotovo kad su ovakve predstave. U centralnom objektu Sunce pomenutog vrtića odigrane su četiri predstave po uzrastima, a zaposleni u ovoj ustanovi ističu da je humanost na prvom mestu. Pored akcije kojom će pomoći malom Stojanu za naredni period, planirano je još nekoliko akcija kako bi se pomoglo onima kojima je pomoć u lečenju potrebna. U ovoj akciji uključilo se mnogo vaspitača. Da li je to u pripremi tih radova za prodaju ili je to sad učešće u pripremi organizacije predstave, nabavkama, kostima, lutaka, izrada lutaka, pomaganje mladim koleginicama da to one uvežbaju da bi to bilo što lepše. Tako da se, ja mislim, ceo kolektiv uključio u ovu humanitarnu akciju i dalje ćemo se uključivati. Stojan je bio dečko koji je ranije bio ovde upisan u našu ustanovu i drago nam je da pomognemo i želimo mu najbrže ozdravljenje. Pored toga što su za decu vrtića upriličene predstave koje izvode njihovi vaspitači, organizuju se i prodajne izložbe radova dece i vaspitača.